Mašinsko-elektrotehnička škola Goša u Smederevskoj Palanci, shodno svom usvojenom godišnjem planu rada škole, organizovala je maturantsku ekskurziju za učenike svojih završnih razreda. Učenici će na ovom petodnevnom putovanju imati mogućnost da obiđu neke od znamenitosti koje nam pruža naš višedecenijski i viševekovni prijatelj Grčka. Zajedno sa njima bit ćemo u Solunu, na Zejtinniku ponajviše, imati prilike da obiđemo velike meteore, potom da odemo do Afroditinih izvora, odnosno crkve Svete Petke u Klancu Tembi, a obići ćemo i Uranopolis. Iskoristit ćemo i ovo lepo vreme da se i okupamo u Parali gde ćemo biti smešteni prvi dan. Tehnički organizator ekskurzije jeste turistička agencija Planetus iz Velike Plane. Evo nas na krajnjem odredištu našeg današnjeg prvog dana, Paralija, srpsko mesto, kako mi to volimo da kažemo, Mašinsko-elektrotehnička škola Goša, nalazi se na maturantskoj ekskurziji, a mi govorimo sa direktorom te obrazovne ustanove, gospodinom Starčevićem, koji će nam preneti prve utiske po dolasku u Grčku. Pa evo, došli smo ovde, putovali smo dosta lepo, brzo smo stigli, po našem vremenu sada je kod nas u Srbiji pola četiri, ovde pola pet, decu smo već izveli na kupanje, tako da ćemo po našem vremenu negde do 6 sati da se kupaju, 6:30, onda ih vodimo na večeru. Sve je bilo u redu, nije bilo nikakvih problema u putu, nadam se da će biti problema ni ovde. Pozdravljamo roditelje, nemojte ništa da brinete, mi vodimo račun na vašoj deci, tako da ćemo svaki dan da se čujemo, vidimo i za sada toliko, a mi moramo da idemo ipak ovamo da vodimo račun na deci, tako vidimo se sutra. Prijatno.